pozdrav youtuberi, s vama je Fantastical Gaming Branko u jednoj novoj epizodi, u novom tutorialu, u novoj igrici Minecraft. Igramo na serveru, nisam htio da prva epizoda bude preživljavanje. Tako da odmah mi krenemo na server, igramo na Craft Realmsu, IP će biti u deskripciji ko želi da igra. I da počnemo mi bre. Da, evo nas, beži bre. Čekaj, skočim jedno. Juhu! Ovo mi je najveći rekord. Moram nešto probam da skočim ovo cijelo. Aha. Bilo bi lepo kad bi moglo to cijelo da se preskoči. Ali mogu skočim na drvo i da zezam da sam haker, a? Ja sam hakerica. Ajmo bre, mi da pređemo na stvar, igramo na Hungry Gamesu. Hungry Games. Koliko ih je, sine mi traje. Šta su kupili, šta ima ovdje? Šta ima sjede? Šta ti? A ti nas prebrijavaš, može, okej. Šta je bre, ne mogu, idem, ćao, ajde. Hoću da uđem. Viktor. Idemo na onaj tamo čest. Pet 16052. Ima skin neki 516052. Dobro. Znam da taj ne koristim. Šta? Aha, ja rekao on stoji dečko. Dobro, nema ni veze. Za 7 sekundi. Čujete to. 2, 1. Da, uzu si supu, a meni da činio, pa mamica, treba će mi hrana odmah u početku. Yes. Šta se to pomera bre? Aha. Da li da skočim dole? Sad kad možda krenemo u ubistva. Da, čekaj da vidim da se sklone odavde. To mi kaže. Da vidim koliko traje. Ne! Al sam se sjebo ljudi. Znači, fail će ovo da bude, fail. Očekujte strelicu sa velikim fail. Šta je bro, sine mi treba... Idem tamo. Da su ovdje server? Šalim se ljudi, idem bre tamo da uzmem. Da igram lepo i neću od sad skačem samo u vodu. Okej. Dobre, ja sam 24. Dobro je. Bit će ovdje problema. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobro je, nešto sam i našao.
idem odmah da ubijem onog konja. To jest, čekat ću ga da uzme neki chest. Tako je. Nemoj sad da mi baguješ. Mrtav je. O! Sine, kibaj odmah. Ko se bije bre ovdje, a? Mamicu tvoju bre. Daj mi to. Okej. Ne bro, ovo je bolje. Idem negdje ljudi se sakrijem da jedem nešto. Ovu Hunger Games epizodu smo počeli jako dobro. Ali imam kompas, imam. Daj mi kompas. Dobro. Ništa. Da vidimo šta imam ovdje. Iron. A ovo je... Ne znam šta je bolje sad od ova, sve jedno je. Mogu napraviti mač, ali nemam dask... Nijem neki bolji mač umjesto... Tu neko. Nije. Nijem neki bolji mač kad bi imao i pantalone. Ništa. Ništa, ništa. Ništa, ništa. Dobro za sad ljudi. Eno ga čest. Sad ću ja... Čekajte. Sad ću ja ovako da vidim bre. Šta više nosi? Da, jači iron. Šta imam ovdje? To mi treba. To. To. Nešto više. Idemo 4. I 2 dijamanta bre još. Jo, samo kad bi imao jednu... Aha, učini mi se kod da negdje ovdje neko blizu otvara. Imamo i strele, kad bi sad našao luk. Chest, eno ga. To! To mi kaži sad da nađem crafting table i odmah mogu se ubijem, znači. To mi daj, idemo. Čekaj da vratim nepotrebne stvari. Tebe ću da vratim. Tebe. Tebe. I pantalone, dobro je. Pantalone. Tako. Ništa, ja moram da kibam odavde. Iz jednog udarca me ubio, znači. Ja, ljudi,
Odigrat ću još jednu partiju i odigrali smo ekstra partiju, u deathmatchu smo bili treći. Ali ja mislim da ono čist haker bio, ne znam, jel nemoguće sa metalnim mačem iz jednog udarca mene da ubije i plus sam imao oklop perfektan. Možda me čak ubio onaj sa dijamantskim mačem, to je već moguće, to mogu poverujem, ali baš u ono, ne želim. Idemo ovdje. Tako. Ne znam, dobro smo igrali, ja mislim ista mapa. Ista mapa, što je dobro. Ajde ovdje, nek se zaladi neka voda da mogu da trčim malo bolje. Devet. Ajde, kad će odbrojavanje? A mnogo mi nešto... FPS mi se podigne na 40. Snimam s Frapsom, da. Vidite, još kvalitet slike. Malo da dobro, ajde šta. Ništa, ja skačem onda i trčim dalje. 3, 2, 1, 0! Dobro, imamo kompas odmah, sekiru, nemam nešto drugo. Ja cepam na onu tamo stranu. Imamo hrane, onako. Chest. Imamo odmah mač, što je dobro stvar. Da izrokam ove dvojicu. Ja bi ga morao se kiba, brate. Ne bi bilo sad... Dobri smo, onako, solidno. Da mi se napune srcića, onog mogu da ubijem i ovako, mislim. A da, on je mene ubio, zato to je lagovalo. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Pa, lajkujte, subscribeujte, šerujte. Ako vam se svidio video, ja ću i dalje da snimam Minecraft, sad ću najviše Minecraft da snimam. Dolazi druga epizoda, druga epizoda od ovog, kako se zove bre, Need for Speed World. Tako da, očekujte svašta novo, pa se vidimo.